Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Protesti građana i opozicije u Beogradu se održavaju već skoro dva meseca. Proširili su se i na druge gradove u Srbiji. Na njima učestvuje svako iz svojih razloga. Nekome smeta samovolja i bahatost vlasti, nekome je zauzeti mediji, nekome nemogućnost da se leči, radi ili obezbedi sigurnost za sebe i svoju decu. Svi, međutim, kao glavni uzrok za sve te probleme vide jednu tačku, a to je vladajuća koalicija i, naravno, njen lider Aleksandar Vučić. On poručuje, ako vam nešto smeta, idemo na izbore. A sa protesta kažu, pod ovim uslovima nema nikakvih izbora. Ovo su samo neke od tema o kojima večeras govore glumac i reditelj Radoslav Rale Milenković i novinar Veljko Pajović. Počinje razotkrivanje. Gospodo, dobroveče, dobrodošli. Moram da priznam da mi je veliko zadovoljstvo da imam ovakav jedan tandem u studiju i hvala vam što govorite za moju emisiju i našu televiziju. Hvala vam na pozivu. Za sam početak, rekoh, svako nekako šeta iz svojih razloga na ovim protestima. Evo, skoro će dva meseca kako to traje i ima i puno zahteva i samih organizatora, ali i kad ljudi govore i javne ličnosti, ali i obični građani, zbog čega su na ulici, svako kao da ima neki svoj razlog. Rale, šta je razlog zbog kog vi šetate, a znam da ste redovni učesnik, čak ste i govorili na jednom protestu. Da, ja imam vrlo lični razlog. Ova zima koja je jako duga i takva kakva je, pogoduje hladnim nogama. I ja šetam da bih ugreo noge. Odnosno, gledao sam poslednji intervju, tročasovni intervju sa Ingmarom Bergmanom, i tamo Bergman ima kuću na jednom malom ostrvu, Far, gde je jedna niska kućica i još jedna mala zgradica su spojene pasarelom od jedno 40 metara i po toj surovoj klimi ta pasarela služi Bergmanu da šeta, da hoda. I novinarka ga je pitala zašto hoda, on je rekao zato što da mu noge ne bi bile hladne, jer hladne noge prizivaju demone. I novinarka je gotovo slavodobitno upitala, a koji su to demoni koji vam dolaze, koji se pojavljuju kad su hladne noge? On je rekao, očekivao sam to pitanje, i izvadi jednu mali notes gde su malo nacrtani, a malo zapisani demoni koje on tera od sebe šetajući. A ti demoni su savest, ti demoni su strah od smrti, ti demoni su lenjost, učmalost. Nisu baš sve sami smrtni gresi, ali skoro da su svi, plus još neki. Kao 7,5. Da, kao 7,5. I ja sam iz potrebe da zagrejem svoje noge, da sasvim lično odagnam svoje demone lenjosti, savesti, straha. Ja sam oduševljen prilikom da subotom sa svim tim ljudima, bez ikakvih ideologija, partijskih, stranačkih programa, bez ikakvog zaklinjanja, bez ikakvih velikih reči, sasvim jednostavno, sa fantastičnim osjećanjem da mogu slobodno da se izrazim, šetnjom, ja sam na svim tim protestima. Veljko, koje demone vi terate? Osim što šetate, vi imate i još jedan dodatni zadatak, a to je da za naše prijatelje, kolege, a i saradnike naše televizije, Radio televiziju Šabac, budete novinar, odnosno voditelj programa i direktno komentarišete proteste. Dakle, vi imate dva načina teranja ovih demona o kojima je Rale govorio, a koji su to glavni koji vam najviše smetaju pa želite da ih se oslobodite? S jedne strane mi je drago da mogu da radim
radim, ali mi je još pre svega krivo što ne mogu da budem ja deo, dakle, svih tih ljudi koji su na ulici, kada kaže uvaženi glumac Milenković, važnu stvar, dakle, korak, to je taj pokret. Pokret nije samo korak, pokret je i misao, pokret je i govor i to je, dakle, suština. Radeći za televiziju Šabac, ja na neki način, da kažem, učestvujem u nečemu da, eto, i slikom i rečju uz sagovornike u studiju, ali pre svega i slikom sa beogradskih ulica dođemo do ljudi da oni zaista mogu da vide šta se to događa u Beogradu, a sada ne samo u Beogradu, nego i u sve većem broju gradova u Srbiji. Ključna reč, da, zaista jeste savest. Šta se tu, dakle, sa nama dogodilo? Samo pokret može da nas jednostavno podigne, da izađemo iz ovog anesteziranog stanja, iz ove žabokrečine. Nikada nisam pristajao kao čovek na žabokrečinu. Imam dovoljno godina. Mnogi mi kažu zašto sve to radiš, u ostalom mogao si komotno da sediš, da malte ne odrađuješ svoj posao i tako dalje. Niti mi je to palo na pamet, niti bih to ikada želeo. Reći ću još samo ovo, i to sam već negdje izgovorio, pa ću biti možda malo, ponovit ću se. Dakle, zar je važno čime se bavite i koliko godina imate ukoliko želite da živite u uređenoj državi, odnosno u uređenom društvu? Kako to da se nama recimo ti protesti pa od 91. pa sve evo do današnjeg dana uvek nekako nameštaju to kad su hladne noge. Imali smo 9. mart, nije baš bilo pogodno vreme, pa 96. 7. sneg i sve ono što je trajalo 3-3,5 meseca, pa i za 5. oktobar nije baš bilo lepo vreme. Jedan moj prijatelj kaže pa nećemo praviti u aprilu i u maju proteste, tad je lepo i toplo, ljudi će da se opuste. Ovo je pravo vreme da se protestuje. Pa ja mislim da život, prosto gledano klimatski, život je u tom zimskom periodu mnogo komplikovaniji. I valjda se onda spontanije i neposrednije oslobađaju motivi da reaguješ na nešto što je tvoja stvarnost. Jer ti u kupaćim gaćama na Adi u julu teže ćeš se pobuniti, i pijaca je, da kažemo, jeftinija, ali u ovim danima posta, iskušenja, izazova, praznika, taj nesklad između slike sveta i te proizvodnje stvarnosti kojom se vlast uporno bavi i onoga što ti zapravo doživljavaš u svojoj duši, onoga što je tvoj mali život, taj nesklad je mnogo veći. I onda se naravno pomisao da bi možda mogao nešto da učiniš, lakše oslobađa i pre se stiže do odluke da se reaguje. I svaki psihoterapeut na internetu, amater, će vam reći da kad ste anksiozni i kad ste u nekakvim pritiscima, stresovima, da prvi savjet je da hodate, da se krećete, da budete u fizičkim aktivnostima. Možda mi u stvari sprovodimo nekakvu terapiju nekog višeg zakona sveta, odnosno možda smo stigli do trenutka kada moramo da se pokrenemo i unutra i spolja. A što bi rekli, jer je stari Grci, jer je, mislim, u zdravom telu zdravi duh. Mislim. I onda ta kretnja nije više samo pitanje tvoga hodanja za nečim, nego je pitanje koračanja zbog nečega i zato ja verujem da ovaj protest bi mogao ne da promeni stvari odjednom nekim čarobnim štapićem, da mi sad živimo u nekakoj, ali bi mogao da završi jednu eru koja traje već decenijama, eru proizvoljnosti, samozvanosti politike da odlučuje o svemu u našim životima. Da su odjednom svi stručnjaci za sve. Zato što to što te partija negde postavila da budeš direktor nečega, to uopšte ne znači da ti to znaš da radiš. Možda bismo mogli za početak da napravimo neku situaciju u kojoj recimo je rad i kompetentnost za to što radiš, što želiš za svoju ambiciju, da tvoja kompetentnost bude odlučujuća, a ne zato da si ti upravnik pozorišta jer te partija tu postavi. A ta smijurija od tendera, konkursa i tih čuda, to je stvarno onako
kako bih rekao, ruganje zapravo principu demokratije, principu konkursa, principu nekakvog izbora najboljega. Da, oni se rugaju tako, rugaju se i tako, rugajući se i dele pare i osnivaju firme, agencije na par dana pre isteka konkursa. Isisavaju. Ne krije se. Pa zato što mi živimo u jednom duboko društvu koje je duboko zagnojeno i u čirevima morala. I sad tu malo će da prska i malo, ali mislim da bismo preživjeli, moramo taj gnoj da eliminišemo. Da li je razlog, recimo, za održavanje tih protesta i tokom praznika i po onim mećevama koje smo imali jedno, dva, tri puta, jakom snegu i tako dalje, da li je razlog za to baš ovo što se nagomilalo toliko toga već što smeta ljudima, a što je kulminiralo tom izjavom, baš mene briga da se skupi vas 5 miliona, ja neću da vam nijedan zahtev ispunim, to su budalaštine, ovo što ste napisali je glupo, vi ste glupi i tako dalje. Znate šta, ne treba nama jedan čovjek da ispunjava zahteve. Nama zahteve treba da ispune Ustav i zakoni ove zemlje. A ako je neko izašao iz okvira Ustava i zakona ove zemlje, onda je dužnost svakog mislećeg čoveka da na to ukaže. Kada govorimo zima ili leto, pa tu ima i principa na kraju krajeva zakona iz fizike. Sva se tela na toploti šire, dođe tako do nekog razvodnjavanja. Zima podrazumeva jednu vrstu napregnutosti, ali sada imamo nešto novo. Ta napregnutost dovodi do novog širenja, što se sad nama događa, ne samo dakle u Beogradu, nego i širom Srbije. Kada govorimo, dakle, često pitanje da li su ovo građanski ili politički protesti, svaki protest je izraz politike. Mi možemo da govorimo koliko stranke učestvuju u tome ili ne. Ja verujem da su ovdje ljudi koji žele da svojim prisustvom konačno probuđeni posle više godina kažu dosta više. Zima je, sedimo u toplim sobama, malo pojavi se jedan čovek koji je sve u ovoj zemlji. Verujem da i to doprinosi da nas natera da izađemo iz svojih toplih soba i da kažemo poštujem sve, ali dosta zaista više, jer jednostavno smo, što bi naš narod rekao, ubiveni u pojam i to jeste ključna stvar. I samo još ova, dakle, stvar, kada govorimo zašto reagujemo, šta očekujemo, upravo me je iznerviralo pre neki dan kada je medijski javni servis rekao kako su građani ustali protiv vlasti i opozicije. Molim vas, gde u svetu ima da građanin ustane protiv samoga sebe? Ne, možete reći, ustali su protiv vlasti, ali isto tako upozoravaju neke ljude koji pretenduju na vlast. Šta su, dakle, očekivanja građana? Pogledajte tu vrstu manipulacije. Molim vas, da li je normalno da sutradan posle Beograda i mnogih gradova u Srbiji u podnevnom dnevniku vi nemate ne samo običnu informaciju, nego kompletan izveštaj o tome šta se događa. Ali vesti su bile poređane ovako, dobro sam zapamtio. Na prvom mestu Ekvatorijalna Gvineja nešto o Kosovu, zatim ministar Stefanović nešto o eventualnim izborima, onda imamo treću informaciju, požar u francuskim Alpima, zatim otvorena je subotička sinagoga za turiste i zamislite, uz dužno poštovanje prema tom čoveku, tema dnevnika jeste i čovek koji je u 10. deceniji života, koji i u tim godinama ne odustaje od dresure pasa. E, to vam je ta poruka. Dovoljno smo vas izdresirali i od nas nemojte mnogo da očekujete. I kada neko kaže, izgleda da je malo medijski javni servis počeo da se ponaša korektno i da je malo olabavio. Čemu mi govorimo? Pa čak i da je počeo. To je nedovoljno jer ga mi na kraju krajeva finansiramo. Nije ideja, dakle, samo da javni servis olabavi, ali će i to ne, teško... Ne treba da olabavi ili da zateže. Javni servis bi trebao da bude javni jedna... Servis. Toliko košta i takve resurse ima, tolike hiljade zaposlenih, tolike tehnike, javni servis bi trebalo da bude sposoban da pruži objektivnu, profesionalnu informaciju, što mu je u stvari i zadatak. Mislim, pogledajte vi sad kolika je to televizija, kakve je serije, ja ću iz svog ugla i svojih poslova, kakve je serije sve snimala u 70-ih, 80-ih, mamutske, ogromne, Vuka Karadžića, Dositeje, epohu, produkcijski užasno zahtev, pa je snimala. Javni servis ni jednu seriju ne može sam da snima. To su neke agencije, neke firme rade za ključ u ruke. Što je apsolutno otvoreno polje za korupciju. Šta to ne zna da uradi javni servis sa svim onim resursima koje mi plaćamo, a zna da uradi neki Mile sa Šogorom i Pašenovom?
Znači, javni servis nema savesti i svesti o svom razlogu zašto on postoji. Oni se svi ponašaju kao da je to sve njihov. To je sve naše. Znam, na prošlom protestu je govorio Nikola Kojo, briljantno. Ima po mrežama, može da se nađe. Opšti utisak da je to zaista bilo da mi njih sve plaćamo. Da. Vidite vi kakve mi njima odela kupujemo. Vidite vi koliko su njima kola kupili. Izvinite, pa da, oni moraju se ponašaju da opravdaju svrhu tolikog rasipništva. U zemlji u kojoj infektivna klinika izgleda kako izgleda. Ali nije da je infektivna klinika ko Hajat, nemaš pravo da nesavesno trošiš i nemaš ti pravo da se ponašaš kao da ti to nije narod kupio. Pa to ti je narod kupio. Idi ti na tržište. Ajde probaj da vidimo koliko bi dobio SMS-ova da budeš predsjednik nešto. Izvinite što vas prekidam, ali imate i situaciju na kraju krajeva direktora Bujoševića koji mimo, dakle, zakona ostaje na tom mestu. Znate, nekada se po sili zakona odlazilo u penziju. Mi i tu imamo u penziju. Čak i ovdje imamo primjer da neko može komotno da siluje zakon. Mi imamo veliki problem kada se kaže koje su garancije za neku buduću vlast, da će se ona vladati, koji mehanizmi. Pa mi mehanizme imamo dok ih ne promenimo. To su ustav i zakoni ove zemlje. E, sad je to uloga medijskog javnog servisa i svakog medija da ukazuje. Ko je taj od kolega ko se plaši? Čemu je problem? Pa pozovi se na zakon. Zakon je i iznad ovoga koji je na vlasti. Mi smo u društvu u kome taj zakon vas ne štiti, jer ste zapravo izloženi proizvoljnosti i bahatosti. I selektivnoj primjeni tog zakona na kraju. Tako se, recimo, na dan dolaska Vladimira Putina, predsjednika Rusije, a pričat ćemo i o tom danu, vrlo je važno da pomenemo celu sliku, ali sam početak tog dana obeležilo je gostovanje Nikole Selakovića, jednog od najbližih saradnika Aleksandra Vučića, koji je rekao novinarki RTS-a da nije danas Putin u Srbiji, s obzirom kako ste juče izveštavali sa nekih događaja, ja kod vas ne bih ni došao. Dakle, su uvređeni načinom na koji se forsira i poklanja ogroman prostor. Šta to govori ako jedan izuzetno, dakle, visok činovnik vlasti dođe i na taj način zapravo uputi pretnju javnom servisu? Pa govori o njemu i govori o toj vlasti. Govori zapravo o jednom odsustvu uvida u stvarnost kakva jeste, nego se on, mislim, zato što vlast, svi njihovi mehanizmi i poluge, oni su potpuno u nekoj paralelnoj realnosti. Oni, mislim, ja neću da sad ponovo to, ali oni stvarno, mi nismo savremenici. Oni žive negde drugde. Oni namerno pojma nemaju. Oni se uopšte ne bave, jer kad bi malo pogledali kako ljudi žive, nekad bi svoje stranačke sendvičare dovodili i tako dalje, nego da puste da vidimo koliko ljudi i kako bi ljudi reagovali na te njihove izmišljene razloge za oduševljenje. Koliko ljudi bi došlo da vidi Putina? Pa ti ljudi ne znaju da izvode kartu za autobus, pola njih. Nego su tamo jadni u redu u domu omladine čekali da se okrepe. Mislim, baš ne i neka su. Mogu samo baš povodom toga. Evo to, ne samo da je pritisak na javni servis. Ima tu još nečeg goreg. To je u stvari da i oni pokažu kako su, Bože moj, neravnopravni u tretmanu na medijskom javnom servisu, što je neverovatna stvar. I to je, dakle, što oni stalno čine. Oni svaki put kada se nešto desi na strani ljudi koji su objektivno ugroženi, oni odmah žele da pokažu kroz neke montirane situacije, eto, Bože moj, i mi smo ugroženi. I to jeste u stvari veliki problem. Jedan od 5 miliona, a kažem, ima nas 300 miliona. 300, jedan od 300. Znači, to, ta glupavost. Toliko biti glup i ne znati da je ta rugalica iz vremena Crnogoraca i nas i Rusa 200 miliona i rata koji je Crna Gora objavila Japanu i posle 80 godina tek se potpisalo primir, jer je potpuno sve... Znači, taj apsurd, taj besmisao i taj marketinjski stručnjak koji je smislio da ima nas 300 miliona, zajedno nas ima ili šta je već bilo. To znači da stvarno... A u stvari Rusija nema više od 150 miliona stanovnika, ako ćemo čak i tako da govorimo. Ali to upravo kopiraj... Neka je. Imate onaj dobar aforizam, ne znam koji je autor, svojevremeno, NIS.
i Rusa za 400 miliona evra. Eto, to bi već moglo da bude, recimo, realno i tako dalje. Što se tiče, dakle, tih pritisaka, pa imate glasnogovornike režima koji pre neki dan dolaze na privatnu televiziju sa nacionalnom frekvencijom, gde jedan urednik jednog tabloida, neću da mu pominjem ime, niti ko je tabloid u pitanju, kaže, pazite vi to, dakle, kad on kaže, više od 50% televizije je u funkciji opozicije. Žuti Bujke radi za opoziciju. Sve magazine drži opozicija. To su neverovatne stvari. Da bi možda mogao da bude malo objektivniji. Naravno. Da li recimo, eto da zaokružimo taj medijski deo priče, da li i privatne televizije koje imaju nacionalnu frekvenciju, pa onda ljudi iz vlasti kažu, pa ne možete, to je privatna firma, oni mogu da rade šta hoće. Ne može. To sam htio da pita vas, vi ste dugo radili. Ne, ne, molim vas, jedna stvar. Vlasnički status je jedno, uređivačka politika drugo. Nacionalna frekvencija je javno, dobro i pripada svima. Ne može da bude privatna televizija sa nacionalnom frekvencijom. Ili da ima čak televiziju. Kako to može? Tačno. To je malo kontradikcija. Da služi za lični obračun. Ne možeš, to samo kod nas može... čovjek nekakve demokratske provinijencije, republike i tako dalje, da bude ambasador u nekoj zemlji, a da je član Krunskog saveta. Treba poštovati jednu... Ne možeš biti član Krunskog saveta i pričati i sisati republiku, sisu republike. Kako to? Koje se to šizofreniji radi? Izvinite, Rale, samo... Kako može da bude nacionalna frekvencija ustupljena privatnoj televiziji? Ili šta, ili je to na godinu dana, ili ni onda. Ti pozovi tog genija, neka ti bude menadžment, ali to mora biti, nacionalna frekvencija mora pripada svima nama. I mora da bude jasna uređivačka politika, jer to je upravo zbog, dakle, nas koji koristimo, da kažemo, usluge te televizije. Znači, u nekakvoj razumnoj opciji, recimo, jedan od prvih divnih stvari koje bi mogao da se vratimo razumu, logici, je da nacionalne frekvencije ne mogu biti privatne. Može bude privatnih medija koliko hoćeš, prikazuj te porniće, čuda, gadosti, gostujte, analitičari, sve okej, ali to mora biti na kablu i za to moraš da plaćaš i da to biraš. A nacionalnu frekvenciju ti ugrožavaš. Onolika Švedska ima 4 ili 5 kanala i to gledaju svi. To gledaju svi. Izvinite, ovo drugo. Da. Ko voli, neka plati. Hoću samo da vam kažem, imate ovdje često, ljudi kažu, sutra kad dođe do promjene vlasti, ja bih zabranio neke televizije sa nacijom. Ne treba zabranjivati. Samo je dovoljno da ih pustite da ostanu na tržištu. Ugasili bi se za 10 dana, zato što jednostavno bi prestalo upumpavanje novca od strane vlasti, a to nije njihov novac, to je upravo novac svih nas. Energija na tom protestu, iako smo utvrdili, dakle, da svako iz nekakvog svog bunta, jel, dolazi na tu ulicu, energija na tom protestu je dosta pozitivna. Primetili smo i pričali smo malo pre i pre nego što smo ušli u studio o tome kako su ljudi nekako drugačije se ponašaju nego u svakodnevnom životu, u tom nekom, naročito u Beogradu, gde stalno svi nešto jurimo, žurimo, hoćemo jedni druge da pregazimo, psujemo se iz automobila. Malo liči na tu neku solidarnost i elegantnu, finu, pristojnu, mislim, situaciju, ponašanje, kao bilo je tako slično, daleko bilo, da se pomerim s mesta, ali kao kad je bilo bombardovanje. Čini mi se... Tad su svi bili ljubazni, tamo nikad niko te nije gurao. I 96. također u protestima građana. Da, bilo je toga. Međutim, meni se na ovim protestima za sada, kako teku, najviše mi se sviđa odsustvo performansa i, kako bih rekao, prepakivanja i nekakvog pravljenja žanra. Meni se najviše sviđa to odsustvo predstave. Odsustvo događaja je to što mi šetamo. Ja sam na prvom ili drugom razgovarao sa jednim momkom iz tog organizacijalnog odbora i sećam se da sam ja predložio pre drugoga. Naravno, znajući to ne može. Ali ja sam rekao da je za mene idealno kako bi to izgledalo. Da koliko god nas bude, 3 ili 1200 ili 4200 ili 35.000, kad bismo mogli
da krenemo od platoa i da napravimo putanju, šetam, ali da niko ni reč ne kaže. To bi bilo najgromoglasnije. Da. Pa to je delovalo sad tako na godišnjicu ubistva Olivera Ivanovića. Pa tako je delovalo, ali to je sad pitanje konvencije i nekakvog prosto pijeteta. Tako je, bio je takav trenutak. Mi smo u situaciji da više nema potrebe da govorimo. Da bez nezadovoljstvo, kad bismo mogli nas 35.000 da u tišini sat i po vremena prošeta, bez pištaljki, jednom, da bi poruka strašna, bila strašna. Ne, strašna bi bila ta tišina. I verovatno je izazvala veći strah nego... Absolutno. Da, bilo bi strašna ta tišina. To inače je bila i na neki način, neću reći moja ideja, slično razmišljamo, upravo tako. Dovoljno smo sve rekli. Kaže neko, koji su ti razlozi da budeš na protestu? Razlozi? Dovoljna je vlast, kako imate, da izađete na ulicu i da iskažete svoj protest. Ne radi se tu o ovome ili onome, o ovoj stranci, o ovoj opciji. Ne, i dokle god nema toga, protesti će se razvijati. Ja prosto mislim da je u pitanju jedna neminovna stvar. Ne znamo šta će biti u subotu, ali je cela pojava i protesti, to je neminovna stvar. Jer to je dijalektika, to je proces, i ništa se jednim protestom ne može, niti treba da reši. Nismo mi u toj situaciji. Nismo mi u ravnopravnom položaju. Samo ne treba više da stojimo u ringu kao vreće. Nego, ako čak i smo osuđeni na to, to meni je, ja recimo imam, to mi je najveći problem sa ovom vlasti, što oni očekuju i insistiraju da ja to još i volim. To je nastrano. To da ja, da moram da volim. Ta neverovatna, neverovatno nezajažljivost u iskazivanju ljubavi. Malo mi je sve. Što bi rekao Radovan III, da im se divite do imbecilnosti. Do imbecilnosti. Tako je. Kako inače... Ali i onda bi malo bilo. Sigurno. Falilo bi imbecila. Ima ovih što se dive do imbecilnosti, ima one što voli predsjednika vlade i što se divi mentalno i fizički, ima onaj neki tamo iz Skupštine. Ovaj sad više nije tamo. Ali... Sad je avanzovao. Sad je avanzovao, pa mislim kad to izgovoriš onda postaneš ideš direktor. Više, da, onda letiš. Onda si zadužen za leto. Mislim da ta nastranost mora, s tim mora da se prekine. Bez obzira da li se zove ovako ili onako predsjednik države. Moramo postati normalni, moramo postati, stići u meru. Ne možemo bez mere, bez sklada i bez uzročno-posledičnih događaja. Mi smo stalno nekakvi svedoci događaja koji niti su uzročni, niti su posledični, nego čiste proizvoljnosti. I u pokretanju događaja i u posledicama. Čista proizvoljnost. Stalno nas tim, nazovi događajima, zatrpavaju. Da, da. Upravo da ne bismo razmišljali. Kako vam inače reaguju, kako vam se čine reakcije vlasti koji su reagovali nekako od tog 8. decembra na ovamo na različite načine. Dakle, ta prva poruka je bila baš me briga i da vas je 5 miliona, pa smo imali brojanje sa zimskim jaknama i 7 kvadratnih metara, pa smo onda došli do toga da sad već oni kažu pa dobro, razgovarat ćemo... Ima i finih ljudi, pa smo došli i razgovarat ćemo sa građanima, a ne sa opozicijom. A sad smo do izbora. Evo nas na izborima. Čekajte, izvinjam se, to bi isto bilo kao kada bih ja vidio ministra Stefanovića u ulici 1300 kaplara, kako broji, recimo, i te kaplare. Imali smo i crvene tačkice. Ne, ali šta uopšte znači, izvinite, molim vas, evo, sad da sam ja u vlasti, sad ja kažem da sam u vlasti, drugačije razmišljam, pa meni da je 200 ljudi na ulicama. 200 ljudi, nebitno. Jedan čovek koji kaže, spalit ću se, ili koji kaže, ja štrajkujem glađu. Ja sam bre čovek, ne može da mi bude svoj jedan. Dobro, mi govorimo iz neke druge pozicije, tako dalje. Da, malo sam to sad namjerno želeo ovako da predstavim vam pameti. Kako vlast reaguje? Menja stavove i onda sad kažu, pošto nećete na izbore? Vlast reaguje... To je sve manipulacija, kakvi izbori? Prosto onako kako procenjuje da bi imala koristi od toga. Bez svesti i savesti i spremnosti da eventualno zaista preispita
ali to niko i ne očekuje. Rale, oprostite, se sjećate kada je predsjednik rekao da je ono veče gostovao u studiju B dok su bile šetnje i da je on tu sreo navodno neke građane koji protestuju, sa kojima je razgovarao, a onda ide nova priča. Kako je on sa vrha Beograđanke gledao i otvorio prozor. Molim vas, četvrt veka sam radio na vrhu Beograđanke. Pa gore ne može da se otvori prozor. Ne otvaraju se prozore. A možda vi ne možete. Sad je to već stvar nekih drugih moći. Ja mislim da su reakcije u stvari dokaz apsolutno jedne nesvesti, jednog odsustva bilo kakve istinske namere da se sa nezadovoljstvom 35, 50 hiljada, 5, 4, 200, nije bitno, ljudi iko suoči. Mislim, njih ne zanima uopšte. I u svemu se samo prepoznaje ugroženost sobstvene pozicije, svoje vladavine, i onda se reaguje... I sve se meri prema toj ugroženosti. Da, ali se reaguje krajnje diletantski. Jer sve se i drugo radi diletantski. Mislim, loše se, pa ne može tako. Pogrešno je. Mislim, nema koegzistentnosti. Reaguje se, ajde opet da upotrebim tu reč, ona za mene objedinjuje mnoge aspekte naše stvarnosti, reaguje se proizvoljno. Ti proglasiš da je to... Ja ne znam kako... Dobro, zašto? Pa proizvoljno se i vlada na kraju. A da, da, da. Upravo je to na kraju. Znači, to je sve u skladu sa... Znate šta očekujemo od neke buduće vlasti? Sad sam opet možda naivan. Ovdje su se mnogo zaigrali neki marketinški stručnjaci, neke agencije koje se bave samo jednom stvari, a to je kako će vlast koja vlada da održi sebe na vlasti, meri se šta bi to bilo dopadljivo ili ne. Pa molim vas, upravo to. Ajmo da vidimo, hoćemo li u Srbiji, dakle, doživjeti vlast koja zaista neće podleći takvim stvarima i koja će na kraju krajeva biti spremna čak da jednostavno radi ono što je nalažu ustav, zakon i ove zemlje, na kraju krajeva sve drugo što već ide uz to, ali da to ne bude više na ovakav način. Verujte mi, ja se sad pitam, šta će biti kada ovaj čovjek ode sa vlast? A kad tad će otići? Pa ima puno posla. Pa da, da se mnogo šta pospremi u društvu, u državi i tako dalje. Da imamo posla, recimo, da vidimo čemu i sa kojom javnom svrhom je hiljade bilborda. O to ometa saobraćaj. Ne postoji zemlja sa toliko bilborda. Ja sam tražio u Švedskoj da slikam neki bilbord, nisam našao. Našao sam neke male oglase uz bandere za pozorišne predstave. Imam fotografije. Ali to je nekoliko. Nema političara. Ma kakvih političara? To ima kad je kampanja, to se odobri. Ali tada postoji red. Ali tada postoji red. Ne možete vi da kitite, da vi kako god se pokreneš u stresu od dolaska gospodina Putina, ti stalno natrčavaš na neke displeje ogromne, ko iz 84. Orvelove, sa zastavom ruskom, sa zastavom našom, sa... Ne može to, ali nema veze da li je to ili je Lidl. Ne može to toliko. Ali i sama poseta je zbog takvog pristupa oskrnavljena. Pa nesporno je da predsednik Ruske federacije dođe u posetu u Srbiji. Treba da dođe, to super je da dođe. Ali zna se šta je protokol, tako je. Ali to da zagorčava živo, da blokiraš... Malo te ne pravite cirkus celodnevni u gradu. Da li ste imali nekakav utisak, ja recimo jesam, a i neki moji prijatelji i saradnici sa kojima sam razgovarao, te predsjednik u Rusiji u nekom trenutku bilo čak malo i neprijatno, ili je on prosto takav hladan, pa tako čovjek, jel, ozbiljan državnik, pa tako deluje, ne pokazuje neke preterane, nepotrebne emocije, ali cela ta priča, naročito kad se dešavala ispred hrama i sa onom situacijom gde predsjednik moli patrijarha da zamoli ruskog predsjednika da kaže tri reči, naravno uz sve 1200 autobusa ili koliko je bilo i taj narod koji je došao. Je li postignut taj cilj koji je vlast stela, a cilj je bio, evo vidite, mi možemo skupimo 100.000 u odnosu na vaših 35.000. Mi znamo da oni mogu da skupi. A to nije bilo sporno. Ja nisam, moram da kažem, nisam ispratio, malo sam na mrežama samo pogledao, vidio sam taj klip kada Dačić peva. Prvo ja sam mislio da se zezaju da će da peva. On je stvarno peo. On ne ume. Vi ste zaboravili da je Dačić junak zvezda Erdogranda. Znam. On je već bio tamo i tako je. Znam. Ali ja sam mislio, dobro, ovaj čovjek dolazi tu na par sati. Mislim,
Pa neće valjda. Ta snishodljivost. Međutim, ja imam to. Ali hoće valjda će. Da, hoće sigurno. Neće valjda, hoće sigurno. To je jedna, recimo, za mene stvar. I druga stvar, taj... To spasiba za družbu i to, kako bih rekao, otresanje od učešća u političkom predizbornom mitingu. Ne mogu reći da se tome radujem ili ne radujem, nego prosto jasno je da je jedno to za njega, on čovjek obavlja svoje poslove za svoju državu, za svoju, mislim, on će gledati. I štiti interese svoje države. Da, ima neki interes zašto je tu došao. Meni, recimo, makako znam da je to formalnost, ali meni je, recimo, od svega toga najljudskije taj prvi trenutak da je prvo došao na groblje oslobodilaca. Što jeste i politička poruka. Ali, s druge strane, ideš da se pokloniš senima nekih ljudi koji su ginuli protiv fašizma. I, mislim, ne govorim o političkoj, ali, recimo, to je jedino gde ljudski ja prepoznajem nekakav trenutak. Ovo drugo nisam pratio. Ja sam tada, taj dan sam imao dosta obaveza s ove strane reke, s one strane reke, mimoilazio sam se i probijao sam se u susret autobusima koji, i ja sam isto mislio da je to neka, ja ne znam da li sam naivan, da li šta je, ali ja, recimo, ta preteća pisma, ako ne dođete bit će otpuštanja, 5 litara mleka, čak i te sendviče u Domu omladine. Ja to sam mislio da je neki news net, da je neko zezanje. Nemojte, Rale, tako, pa vi znate da je 17. januar, ja ću to predložiti, to treba da bude dan javnog sektora u Srbiji. Dakle, jednostavno... Da niko ne radi, mislim. Znate vi koliko to košta na sve ovo što košta? Dovođenje ljudi, angažovanje tolikog broja autobusa. Ali znate što je najgore? Kada sutradan ne može da odoli, predsjednik se obraća javnosti i kaže na pitanje novinara povodom posete, a šta ste vi, kaže, očekivali da će predsjednik Putin da govori na nekom mitingu? Pazite sada novo zamajavanje javnosti, a sve vreme si pravio spektakl moleći Boga da on tu progovori bar 10-15 rečenica. Pa to su neverovatne, dakle, stvari. Ali je moguće da se pre toga, recimo, sa ruskim protokolom... Pošto je ruski predsjednik, moram kažem, to je gogoljevski. Malo ka grotesci. Malo je to ka grotesci. To da predsjednik države moli tajno patrijarha da zamoli predsjednika druge države da nešto kaže. Znači, mislim, to je onako dramaturgija. To je gogolj. Da. Znate, ja sam izgovorio jednu stvar i bez namere da bilo koga vređem, ali ću to sad reći. Odmah sam reagovao na Twitteru kada sam video ministra spoljnih poslova kako peva. Putin je Dostojevskog čitao na maternjem jeziku, odnosno idiota, a sada je imao priliku i da ga vidi i da ga čuje. Molim vas, odgovoran sam čovjek, ali mi moramo zaustaviti sprdnju pre svega sa našom državom. Ministar spoljnih poslova sutradan gostuje ili dan pre toga, ne li je sutradan, na televiziji sa nacionalnom frekvencijom pola sata objašnjava kako se spremao da peva Putin. Pa molim vas. Pa to su budalaštine. To je nesvest. Kada su sada već gotovo izvesni izbori, mada ih je predsjednik vezao sa eventualnim nastavkom pregovora oko Kosova i Metohije i skidanjem taksi i tako dalje, pa sad vidimo da i čak i Haradinaj treba da bude duhovit, pa kaže otopit će se sneg jednom kad ga pitaju šta će biti sa taksama. Ako se dese ti izbori, a neki datumi koji se pominju su 31. mart i 14. april, dakle vrlo brzo će biti raspisani. Kakva mislite da bi trebala da bude reakcija ovih ljudi koji protestuju? Mogu samo rečenicu, pa Rale, govorite. Dakle, ajte sad ovako kad malo bolje razmislimo. Jedan čovjek ovdje radi sve. Prisvojio je čak i zakonodavnu nadležnost. Pa poštenije bi bilo da imamo predsjedničke izbore. Jer će oni dalje nastaviti da radi to što radi, a mi ćemo se ovdje navodno zamajavati oko izbora i tako dalje. Ne znam šta da vam kažem. Možda to jeste ideja? Pa dobro, uvek je to ideja na kraju krajeva. Mi smo imali toliko izbora na svake 2 godine između ostalog. U ostalom imali ste predsjednika vlade koji je proveo nešto vrlo malo vremena na tom mestu. 3 puta je tvrdio preko medijskog javnog servisa kako se neće kandidovati za predsjednika Republike. Onda je naravno uz pomoć celog državnog aparata to lako izneo i tako dalje. Dakle, hoće li biti izbora ili ne? Ja nisam političar, niste ni vi. Oni neka razmišljaju o strategiji. Ja znam samo jedno. Lučani su bili, čini mi se, posljednji put pokazano javnosti šta znači
organizacija izbora na ovakav način. I ono što želim, da ne razvijam mnogo ovu temu, znate kad ću verovati u Srbiju i u državu za koju se lično borim i društvo u kome živim? Kada svako, pa i onaj najmanji na biračkom mestu, bude znao da će, bude li krivotvorio nečiju izbornu volju, zbog toga zaglaviti robiju, onda ću verovati da živim u slobodno uređenoj i demokratskoj zemlji. Mi smo se nadali da smo to 5. oktobra rešili, ali izgleda baš da nismo. Pa nismo rešili, zato što nismo rešili, zato sad imamo ovo. Zato on peva Putinu. Što mi 5. oktobra nismo rešili taj prijemni ispit sluha i kompetentnosti da pevaš. Mislim, o tome se tu radi. Ali dobro, ja lično mislim da neće biti izbora. Ali to je iz mog optimizma i nade da nije baš toliko niko glup ko o tome odlučuje. Jer od takvih izbora smo već imali. Mislim da izbori ne smeju da budu. Odnosno da opozicija i svako ko ima nameru se bavi politikom, ko bi izašao na te izbore, apsolutno pristaje da bude manipulisan ili da manipuliše i da učestvuje u nekakvoj podeli plena i lične koristi, a ne zato da bi političkim delovanjem uspostavio nekako normalno, napredno, progresivno, humano društvo. Mislim, prvo bi morali, ima tu neki redosled valjda. Znate, i kad su ti prvi demokratski izbori, onda... Sad, da li je tamo tada propuštena šansa ili nije. Ali, budući da postoje zemlje u kojima izbori nisu upitni, odnosno nisu pod sumnjom što se tiče regularnosti, ima puno tih zemalja, u Evropi isto. Znači da su ljudi pronašli način da spreče bilo kakvu vrstu zloupotreba. Pa da vidimo šta je to, pa da prepišemo. Takve izbore, ok. Ovi izbori bez biračkog spiska, sa mrtvim dušama, s bugarskim vozovima, sa zastrašivanjem, sa medijima, sa parama, sa dobrotvornim prilozima od 40.000 dinara, hiljade i hiljade oduševljenih novozaposlenika. Koji jedva čekaju da daju taj prilog. Jedva čekaju 40.000 dinara. Znači, sa svim tim mehanizmima koji su izmišljeni da bi mogao da zloupotrebiš nešto što je demokratski princip u kome jedan glas, jedan čovek, jedan glas, da u takvoj situaciji, mislim, ti izbori trebaju samo vlast. I naravno, stvar društvenog dogovora da se... prosto razmišlja o tome da li zadržati postojeći izborni sistem, da li dakle sa tog proporcionalnog predsjedna većinski. Ja lično ako sad mogu kao amater. Da, da, mi nismo političari, da. Ne znam i neću da znam više nego što je zdravorazumsko zaključivanje iz nekakve posmatranja stvarnosti. Znači, prvo ustavotvorna skupština. Kao početak svega, da. A za to mora birački spisak. Za to bi morala neka prelazna vlada koja bi se oročila i odrekla i ne znam šta. I kad je to propušteno 5. oktobra, da se resetujemo, mislim da bi sad morali da stvarno, onako, kako kažu ovi kompjuteraši, format C. Znači, ne antivirusi, ne ovo, nego da uđeš u BIOS, u onaj mali mozak kompjutera i napišeš da formatiraš. Mi moramo da formatiramo društvo. Mi moramo da uspostavimo institucije. Na političarima je, ako su ljudi od znanja, ali pre svega na svim institucijama, od akademije nauka, univerziteta, znači sve ono što je najumnije u ovoj zemlji, trebalo bi da pronađu, da prosto se vidi, da se izrazgovara način koja je to vrsta, koja je opcija. Ima modela, ali bilo koji model, on mora biti počivati na pravednosti, na poštenju, na logici, na razumu, na ljudskom. Mora da bude i primjenjiv i da postoji kontrolni mehanizam, zaista, da ne bismo čapak rečili. Nemojte zaboraviti da je Koštunica dobio izbore protiv Miloševića na slogan pošteno. Pošteno, da. Ja sad ovako skroz onako amaterski sa ono četiri osnovne, da vam kažem, ovi ljudi šetaju, svi, u krajnjoj liniji, zato što hoće pošteno.
jer ovo nije pošteno. To je ona priča, izvinjam se, dakle, igramo igru, znamo kakva su pravila, nikada, verujte mi, i privatno u životu, kad igram neku igru, kogod me pobedi, poštujući pravila igre, tom čoveku mogu da pružim ruku i da čestitam, to nije smisao je u igri. Tako je. I čovjek se najbolje u stvari i njegov karakter ogleda u igri. Ima knjiga koju igru igraš. Kako vidite i taj odnos koji se ovih dana nekako provlači, a to je među onima koji učestvuju na protestu, dakle građana, javnih ličnosti i političkih organizacija, da li političke organizacije treba da se uključe, da li ne, pominje se nekakav dogovor između građana i opozicije, čak mislim da je jedan od govornika to i rekao, mi hoćemo s opozicijom da sarađujemo i da se sad konačno dogovorimo jednom za stalno kako će se u buduće raditi. Kako to vidite? Ako mogu samo na kratko, zaista, dakle, isto idem na te proteste kao građanin. Svako od nas ima svoju varijantu za koga može da glasi ili neće. To je potpuno nebitno. Ali ljudi moji, budimo stvarno realni. Ne možete očekivati, nije ovo stara Grčka, pa da imamo neposrednu demokratiju. Postoje političke stranke, možda će ovi protesti izroditi neke nove političke grupacije. Čini mi se da bez takve vrste političkog angažmana jednostavno nećemo moći da uradimo neke stvari. Naravno da građani šalju poruku i opoziciji i kažu, ljudi, uozbiljite se, ovo je posljednji trenutak da više ne budete po principu, otići će oni, sad ćemo mi ući na njihovo mesto i radit ćemo kao oni ili još gore, da ne kažem, grđe stvari. Imate ovu vlast koja je na talasu jednog nezadovoljstva 2012. došla. Sećate li se vi tih svih silnih obećanja i tako dalje? Ako primećujete, za sada opozicija i nema neka velika obećanja i mislim da je to nije potrebno. Ljudi, građani su dakle željni da se ovdje uvede red. Lično mislim da jednog trenutka ipak moraju i političke partije, kako bi se to reklo, mada ne volim tu frazu, i da na neki način preuzmu odgovornost, ali to ne mogu da čine mimo volje građana. Šta mislite, Rado, o tome? Ja mislim da proces koji traje, da ove šetnje, da treba još malo da šetamo, da svi razmišljamo. I mi koji šetamo... Šetnje je dobro za razmišljanje, već smo ustanovili. Da svi demoni priđu i da ih odagnamo. I da opozicija šeta. Da svi šetamo. Mislim da je jako dobro što se opozicija nije tu nešto sad, nije otela. To pokušala da preotme kao svoju neku, da bude lider i tako dalje. Za mene lično učešće bilo koje političke stranke pod izgovorom infrastrukture, logistike, ne znam, programa i tako dalje, može biti prihvatljivo samo ukoliko je spremna da volonterski, u svakom smislu, dakle, ako poverujem da zaista neće, ne da imaju nameru ili nemaju nameru, nego da nemaju mogućnost da od toga bilo kakav benefit i bilo kakav ratni plen posle dele, ako su toliko, imaju altruizma, toliko svesti, da se žrtvuju. Da obave tehnički, ako treba nešto da obave, ali samo u meri u kojoj je suštinski pošteno. I ako oni to tehnički, to sad kao mogu, znaju, imaju ovo ono. Ali to da sada svi ovi ljudi, ovih 35.000 ljudi koji izgledaju kao da je 1200, svi ti ljudi su tamo zajedno upravo zato što se nisu, sigurno misle svi različiti, mislim, puno je razlika, ali zajednički imenilac, dok bude princip zdravog društva u kome funkcionišu zakoni, u kome funkcioniše država, u kome institucije, dok je to zajednički imenilac, to će funkcionisati. Onog časa kad počne da se skraćuju razlomci, kad počnu da se babe i žabe, kad budu babe lepše nego žabe, tog časa ne znamo šta će biti, ali tog časa mi gubimo šansu, odnosno sami sebi pucamo u nogu, mi gubimo šansu da mirnim demokratskim putem izrazimo svoju volju i da institucijom protesta osvestimo ne ove koji vladaju, nego ove najmnogobrojnije, ovo more ravnodušnih. Rale, oprostite, tu dosta ima ljudi, tako je, i stranaka koji su u protestu, pa i oni žele da se u tim strankama stvari također dešavaju na takav način da dođe do jednog pročišćenja.
prosto mislim da je to jako važno. Mora, katarzično. Mora, apsolutno, i slažem se, to mora još da traje. Ta šetnja mora da... Ima li šanse da se to konačno desi i da sad zaista jednom napravimo taj reset o kom smo pričali i da svako ko u buduće dođe na vlast da se seti ove zime 2018-19 i da kaže ne smem ovo da radim, desit će mi se ono što... Trebalo se da ima šanse. Jasno, ali imate, izvinite, imate i ljudi u ovoj zemlji koji kažu prosto ne veruju da postoje ljudi koji u promenama ne vide nikakav lični interes. To je meni zabrinjavajuće kada slušam neke ljude. Ali tako je, e, to je sad ta, vraćamo se na teren savesti. Dakle, ono što je Gandhi rekao, šta će nas ubiti? Ubiće nas bogatstvo bez rada, ubiće nas biznis bez morala, ubiće nas zadovoljstvo bez savesti i možda najgore, ubiće nas znanje bez karaktera. Dakle, ako imate znanje koje služi vama, morate deo tog znanja dati za sve. Dakle, svako iz one oblasti kojom se bavi. Ne možete sedeti i reći meni je lepo. Verujte mi, da sada živim najbolje, isto bih reagovao. I to je pitanje slobode. A sloboda nema cenu. Milioni vernika. I za poštovanje, naravno, nemam ništa protiv. Milioni vernika. Milioni badnjaka posečenih, spaljenih, zapaljenih. Milioni česnica. Milioni novčića u česnica. Milioni činica žita. Milioni! A da li ti ljudi imaju elementarni moral od 10 zapovesti? Ili da li... Mislim, moraju samo da izjednače svoju ljudsku potrebu za čestitošću, pravdom, moralom, sa onim što će moći da prepoznaju u društvu. Sada je nesklad jako veliki i načini manipulacije i kako bih rekao, zloupotreba u stvari tih ljudskih resursa raznim mehanizmima. Sada je taj nesklad između onoga što svaki čovek kad se krsti bi trebalo da osjeća. To je taj odnos forme i suštine. Tako je. Sad, tu moramo da približimo to. Moramo da forma bude posledica sadržaja. Gospodo, bilo mi je veliko zadovoljstvo i jedino što mogu na kraju ovog razgovora da kažem da ćemo ovde staviti zarez, a ne tačku, jer ovo naše pročišćenje zajedničko kroz društvo i državu će trajati, a samim tim će biti i razloga za razgovor sa ovakvim gostima kao što ste vas dvojica. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da razgovaram sa takve dve legende, jednom pozorišnom i filmskom i jednom radijskom i novinarskom. Svako dobro vam želim. Hvala takođe. Poštovani gledalci, verujem da ste barem i vi malo uživali i ponešto naučili, a ja jesam puno toga od mojih večerašnjih gostiju. Ovo je bilo razotkrivanje, da ne bi dalje kvario ovakav razgovor. Reću vam samo da se vidimo sljedećeg četvrtka u 22 ponovo. Prijatno, hvala vam.